Imam kesicu ukusnih slatkiša. A ja imam nešto veoma kiselo. Izgleda da je to čokolada sa ukusom kiselih lizalica. Ne brini, možda nije tako loša. Nadam se. To se može saznati samo na jedan način. Monika, požuri, molim te. Nadam se da se neće umrštiti nakon što je pojedem. Svidjela mi se. To je vrlo ukusna čokolada. Uopšte nije kisela. Izgleda da je ipak kisela. Uj, kakav užas. Nisam probala ništa kiselije u životu. Nadam se da neće izgoreti od ove paprike. Iako jako sumnjam u to. Juj, kakav užas. Daj mi vodu, hitno, inače će mi se lice otkačiti. Dobro je. Šta si uradila? Šta sad ja da pijem? Joj. Posle vode mi je postalo mnogo lakše. Odakle je vatra ovdje? To tebe treba da pitam.